Na prolećnom suncu i u čistom vazduhu narednih dana uživaće nova grupa obrenovačkih osnovaca zahvaljujući programu Eko kampovi gradske opštine Obrenovac, u kojem učenici nižih razreda osnovne škole borave besplatno na najlepšim srpskim planinama. Ovoga puta đaci iz Stubljina, Trstenice i Velikog Polja krenuli su put Divčibara. Mogu kažem da je ovaj deo programa uspešno obavljen, da je preko 2800 dece otišlo na sve naše planine. Mi smo uspeli sve njih da obiđemo, tako ćemo bići i ovu ekipu decimo kako se oni provode. Lepo je vreme tamo, lepo se bave njima, nastojat ćemo da ovaj program traje i da sva deca u Obrenovcu, izvinjavam se, posete sve naše planine, da se nađu svežeg vazduha, da se lepo druže i tu je negde najbitnija ta njihova sinergija zajednička, gde deca dolaze puno utisaka, niko njih ne priča da su koristili telefone ili bilo šta slično tome, pričaju kako su se šetali, kako su lepo dočekani tamo, kako su gledali neke predstave i to nam je jako drago i to nam daje nekog novog elana i nove želje da šaljemo ostatak dece i nastojat ćemo da to bude u buduće svake godine. Obrenovački osnovci nisu krili zadovoljstvo i uzbuđenje pred sam put. Radujem se zato što ću biti sa drugarima i tamo će mi 100% biti lepo, malo ćemo učiti, malo ćemo šetati i baš će nam biti zabavno. Učiteljica nam je pričala da će biti mnogo stvari, diskoteka, da će nas biti malo više u sobi, ali meni to nije problem. Nije mi problem. Može i da dopune sa prvacima, da će biti sala za TV, da ćemo ići u duge šetnje, da ćemo imati jutarnje vežbe, a ja se najviše radujem diskoteci i pripremili smo neka dva skeča i pesmicu, pa se radujem da to ispričamo. Zato što ćemo da idemo tamo na planinu na svež vazduh. Za bezbednost dece na putu, ali i za dobru atmosferu u autobusu, između ostalog, zaduženi su i vozači. Drago mi je da mogu da ih vozim, ali je velika odgovornost. Starije kad se voze, ne morate toliko da obratite pažnju, vode računa o sebi, za decu morate voditi računa i vi, vodič puta i učiteljica i svi mi, jer je velika odgovornost. Mora se polako i voditi računa, znači ne može se voziti brže i ostalo, kad se voze deca i zbog same mučinine dece i svega, znači mora se voditi računa, lagana vožnja, bude i ostalo. I naravno dobar auto. Naravno za decu je i da pevaju i da skaču i sve ostalo kad su na pauzi, tako da je to veliko zadovoljstvo kad deca pevaju. Narednih dana već po tradiciji naša ekipa obići će decu u objektima centra dečjih letovališta na planinama.